Evo, krenuli smo u Jabučki na Tamiš, nismo bili dugo. Poneli smo tu neke fidere, kupili smo hranu, evo tu smo blizu, još malo pa stižemo. Evo nas, tu smo, ispred šume, stigli smo. Što, kanal, taj kanal, a? A vi tamo. Znači tamo malo traje, malo nema. Jes. Šta misliš, ili ima ribe? Da bi ok, nema. Lepa površina rije, znate ribe. Pa da, ima. A vidi, sitne ribe ima, stvarno, da, da. Tamo ti je. Evo, tu smo blizu. Malo mi da. Mi tu, da. Koliko ima se hoda? A ima jedan. Za kuće je ono. Bravo, samo vidjet ćeš kroz šumu. Ali izdo može i kolima negdje dođu. Bože zdravlje, ponedjeljak idemo na Tisu. Ovo je Miku Alas. A mislim da će ti sad dati bolje rezultate. Idemo u Kničani. Evo, tamo ima kola na nasipu. Kola, kola. A viš kod oni prođu, bude negdje. Pa nema veze. Evo nas, spuštamo se kroz šumu. Kad dođemo na vodu, javljamo se. Evo nas, stižemo na vodu. Nema nikoga. U levo. Hajmo ovamo desno, možda je ladovina. Ide, ide, jako ide. A ima 20 grama hrane. Nipam ja. A ne, mogu da ima šta. Evo je tu. U nosi mace. Voda nosi. Jao, eno ga moje mjesto, ono granje preko. Vidi ono granje preko i jao, sad će čora da dođe. Juh, milina. Evo vidite, voda nosi. Jaka je. Tamo ćemo preko da gađamo. Ono granje. Idemo da se raspakujemo pa nastavimo. Zabačeno voda ide, mace, nema ovdje pecanja. Mnogo nosi. Nosi katastrofa. 50 grama olovo, 5 metara odvuče. A zato niko ne peca. A dobro, ajde prvo. Ovo je zabacivanje. O, dobro. A ne moš tako, moraš na gore, štako? Mišljam. O, da, pa vidi što radi. Baci tu iz ruke. Ajde, probat ćemo kad smo već došli. Ali brzo ćemo kući. Opa! Nešto je udarilo. Imamo. Opa, škabuba, lepa. Bravo, Filipe. Jo, babuško. Šta je ovo, Mićo? Krupatica, lepa. Ajde, nismo ni me redov raspakovali. Ajde, izvuci. Čekaj, oči. Čekaj, nešto ovako. Idemo, brate. Znaš kako uz vekula? Priđi. Ajde. Imali smo i na drugi štap. Lepe. Vraćaj štapove u vodu. Neke kao brzuke, kakav brzuke. Lepa, lepa. Ni na tamo šovat nismo. Bravo, bravo. Imali su jasni udarac, ali sam promašio. To je ne.
Šta sad rekao za zezajne? Ne, nego nisi promašio, nego dok smo da uvotiš kameru s teo i to to. Hajde, idemo sad ponovo. A pusti me redov, doći ćemo mi s me redovom, što ima veze. Ja počela je riba da radi, ulazi svuda. Bacili smo jedan soma na crnu glistu. Kukuruz, crvi. Njega hoće, nas opet po običaju neće. Sad ću vam idem ustaviti male udice. Lepo je, dobro su mjesto. Molim? Pa nije baš malo. Ovdje je na soma, crna glista. Vidjet ćemo. Ovdje vidim mašina. 0,28 najla. Vidjet ćemo. Ovo je psuje nešto, ne znamo šta radi. Šta kaže? Prošlo? Malo manje, ali dobro došlo. Jedna mi se otkačila pre toga zbog meredova. Ova je bila veća, ali ono sam baš osjećao dobro. Ovo je vrste jako malo. Ali jako mala udica, dva crva, to je to. Ovo je bitno da radi. Kod nas ništa. Granje. Na soma ništa. Čekamo. Biće. Dalje zabači za glistu. To je snag listu. Evo ga, otpušta, ajde. Evo ga, Milan. Nešto, ima? Ima nešto. Na glistu nadalje, ali bacimo ovamo, on ga odnese ovamo. Pa gledaj u štap. Pazi na tvoj najlon samo. Ima ribu, samo ima šta je. Babuškica. Krupatica lepa. Evo, malo dalje. Pokaži. Mala udica. Na glistu. Jedino što mora se reskira. Vuče dole i granje i sve. Voda ide katastrofa. I ovdje udara stalno, ali ovdje je čistije i mirnije. Ja probam na glisti. Pola glisti. Pa da, ja ne mogu ni pola. Baci tamo, Mićo. Šikri ga tamo da ode vamo. Hajde ja ću. Nema veze brine. Mnogo su njih, ne mogu ja. Mnogo meni tako sako. Dobro, ja ću sad. Evo i ovaj, brate. Evo i ovaj, udara isto. Ovo je crna glista, ne? A to je crna glista, ha. Ali ti voda radi, vi što mu radi voda? Voda. Vadi. Evo ga čovi, opet ima. Pazi mi na vrh tamo. Kako dobro. Super. Ajde Filip, ajde. Jebote, ovo je što daje kontru, bok. Sutra kad budem išao na Niko Alan, Žegiću kontra dajem. Šta kaže, ima to nešto? A kad ti on da kontru, samo pa ćemo vidjeti. Pa ima tamo da daje nešto je kontre. Ima nešto? Nema, ovaj štap ne valja, ja da sam to nešto bi ovaj štap bacio. Ne, ozbiljno, ovaj štap, ne bi se duzio u ruke da pecam na njega, nema ti para. Što neko čovjek, on je Ron Thompson.
ne ovaj. Ali ne bi izvukao pus. Ne napadaju ovi. Evo imamo neku ribu. Koliko je ova? Ovo ima vrata palatna. Lično pelić. Ti vidi kako ide, bebe. Ovo je najbolje do sada. Neće, neće. Ovo je neće. Tu bez hrane. Ono, zbog liste sigurno. A stavi ti tako. A slušaj me, baci tamo ono. Da. Ma ne mogu, bre, se baci. Dobro, super. To je to. Evo, čekaj. Drill, drill. Polako, tu je, poustaje. Uuu, lep. Čora. Dobro. Bravo, Milano, poustaje. Kako ga je drknuo, luda. Ili ga drknuo, a? Odno. Ajde, izgledaj jako mog stara. Evo, i za malo i meni. Ujebote, vidi koliki je šaran. Nema i kilo, ima nešto. Ovo je preko kilo. I 800 sili. Prelep jebote. Dobro, polako, ajde prvo izvadimo udicu pa ćemo onda. Klikanje i sve po redu što ide. Op, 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 op. Evo, sad ćemo šarana, lep komad, islikali smo se uši, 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 ovi će mi polomim redom. Čekaj, uši, evo te, prijatelj. Idemo, prvi šaran za danas. Sada vinjaka. Vinjaka. Htjeli smo da imamo kuću, dobro što smo ostali, vidiš. A možeš 100 grama, ne možeš, baciš 50 grama, viš da luče ko na Dunavu je. Evo kako se ovdje zabacuje. Demonstracija. Pazit ću mi vrst. Iz ruke, ko na peckalicu. Ljudi polako dolaze, valjda će ovdje za noće za 1. maj. Znaš kako tamo bi stavili neki veliki šator plavi? No. Ostavili ste šatori. Uđe, da se 1. maja se zaboravio. Šta je
mi tri vira. Ima 6-7 komada. Jedan šara, njega smo vratili. Tu smo par sati. Kako se neka ladnaća? A, da li neka ladnaća. S obzirom koliko ide voda, dobro smo i prošli. Kako? Voda brze kona tadi. Baš ide, evo. Katastrofa. Čekat ćemo još nekih pola sata, 45 minuta. Možda još neki šaran i to je to. Evo ljudi, završili smo pecanje. Lepo smo prošli, imali smo dosta, 7-8 belih ovih jednog šarana. Pakujemo se, ubili smo s komarce, idemo u kući. Evo vidite kako voda nosi. Eto, to je bilo to od ovog videa, nadam se da se svidio, ako jeste, like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekom od sledećih.